3. A dojdi ti, ako ne ujutro dođi na ručak. Ajde da dogovorim, ja samo od te dokumente, pa će mi, ako treba, će mi biti nešto.
Pa Kanif je, be, Kanif je. Kanif je, kaj Kanif je. Zoki je Kanif. Deki. Na Deki, Bugarska je. Ne, kaj Kanif. Damir. Da. Ajde. Alo. Srećan praznik. Kako nema ne kažem, ali ja sam utakmica. Imam utakmica sebe. Snimam utakmica. Evo se za Lazara u selo kad dojete vijek. Za Lazara kad dojete u selo kad je mene i tako je kad se vidi. Evo, vi slušaš Galama, imam utakmica sebe.